bukvalno na ulicama našeg grada imamo stvarno drugačiju priču nego od onoga što smo imali pre neka dva sata. Naime, sunce je granulo, eto tako ću da kažem, sunce je granulo i asfalt se suši i trenutno izgleda kao da je nekih 20 stepeni, ali 2 stepena je trenutno u našem gradu i totalno suprotno onome što smo prognozirali što se tiče padavina, bar u ovom delu grada. A ono što je zanimljivo, to je da je ekipa hitne pomoći protekle noći imala 82 intervencije, od toga 11 na javnom mestu. Pa možemo reći delimično mira noć u gradu, ali i 3 lakše saobraćene nezgode. I dalje se savjetuje veliki oprez svim učesnicima u saobraćaju, a pogotovo ukoliko oni mogu imati pad koncentracije zbog pojave kiše, više menjanja temperature i tako dalje i tako dalje. Ono što bih ja voleo da napomenem kao lepu vest što se tiče ljubitelja automobilizma, to je da je potvrđeno učešće tima Formula 1 Red Bull na F1 Show Run koji će se održati u Beogradu 17. septembra. Naime, ekipa Formula 1 Red Bull imaće jedan revijalni prolazak kroz centar grada tog 17. septembra, a za bolidom će biti njihov vozač, nekadašnji vozač i takmičar David Coulthard. Tako da, eto jedne lepe manifestacije koje se mi unapred radujemo u mesecu u septembru, a do tada malo ćemo uživati i u zimi i u proleću, a boga mi i u letu koje stiže. Naša sledeća lokacija biće sa Banjičke pijace, gde ćemo se naći sa sagovornikom iz Ministarstva financija i malo se pozabaviti i tim temama, a umeđu vremenu iznenadit ćemo vas i sa našom sledećom temom. Sve u svemu, trenutno nema gužve, bar ne u ovom delu Novog Beograda, ali čuli smo da se polako formira red automobila na Brankovom mostu u pravcu ka centru grada. Tako da vi jedan savjet, imajte strpljenja ili krenite ranije. Toliko od vaše ekipe sa terena, puno vas pozdravljamo i čujemo se za nekih sat vremena ponovo. Ostanite uz Happy televiziju.